Zahvaljujem. Koristim vreme poslaničke grupe. Kolege narodni poslanici su amandmanom pokušali da promene stav 3 u predlogu člana 5 zakona, koji u predloženom tekstu glasi: rešenje kojim se usvajaju ili odbijaju prigovori žalba mora biti podrobno obrazloženo. Predlog amandmana menja ovaj treći stav tako što definiše da rešenje kojim se usvaja, odbija ili odbacuje prigovor i žalba mora biti obrazloženo. Sa nadom da, pošto nam je ovde sugerisano da vi unapred dajete odgovore, da možete da mi date unapred odgovor na nepostavljeno pitanje, radi se o preciziranju za koje ja znam da može da bude da se rešenje kojim se odbija smatra i da se odbacuje. Međutim, vrlo je osetljiva i delikatna stvar u pitanju kada će ovaj zakon usvojen biti u primeni i postojaće prigovori koje morate odbaciti. To je prosto život. To je znači onaj deo gde ne kažem iz namere, ne kažem iz strategije da se ometa sudski proces, ali je moguće da postoje prigovori koje prosto morate da odbacite. Ne treba, jer ne sadrže ništa što zakon podrazumeva da prigovor sadrži. I prosto da se ili usvajanjem ovog amandmana ili da se tokom prakse ustanovi šta ćemo da radimo sa prigovorima koji nisu za odbijanje, nego su uopšte za nešto što ne može biti razmatrano. To je bila ideja. Ne sporimo pravo predlagača da odluči da je dovoljno da se kaže da se prigovor ili usvaja ili odbija, ali je amandman sa tom namerom predložen. Hvala vam.